Budući srpski predsednik mora da ima taj osjećaj poštovanja prema srpskom stradanju u 20. veku, mora da pamti sve naše žrtve i mora da se bavi jednom važnom unutrašnjom i spojnom politikom koja se zove prevencija genocida, što znači da nam se ovakva stradanja više nikada ne ponove. Ako pamtimo svoja stradanja, onda možemo iz toga i da nešto naučimo i da sprečimo bilo kakva buduća stradanja. To je veoma važan deo mog predsedničkog programa i zato sam danas ovde da se poklonimo ovom junačkom srpskom kraju, čitavoj Mačvi, čitavom Podrinju i posebnom učeničkom selu Prnjavoru.